I pozdravim koliko ste mi danas na ovaj video. Da. I pogledam moju kolekciju petali. Moju kolekciju petali. Da, ćemo početi. Kako ćemo mi reći da ne od najmanje? Ajde. Ovako ćemo. Ubavice imaš konje. Eto i ove top 2000, top 2000. Prati. Dve Grna Mega. Kako je bilo? Imamo 3 ove. Mini Mega. Tu ne može da vadim zove. Top 3000, 200 dolara sam zadio. Ona veća duvica. Duvica veća. Šta je ovo? Ovo su istrptali. Pazi. Ne, mega. Nemam pa bilo. Ovo mi je neka... Kao da ne znam tačno kakva i kolika je. Ovo je tu podavljeno. Očun. Očun. Super. WTF. Sutra inače bacam. Da, imaš neke, ali te sam valjda izbacao, da. Da, ovo možete kupiti, ovo sam ja kupio kod... Ko iz Vojvodina zna, kod poved... U Lovi Ribova, čekaj, možda ima negdje. Nema. Evo ima. www.jorge.pel. Znači ovo je baš onako mali fitilj, ne da li ti ga Bog. Oko već možem, veći fitilj. Ovo je baš začepljeno onako. Mnogo dobar petalda, veliki fitilj, može pa još, znači, ja. Fitilj još malo pa veći od Moloka. Da, su i veći od Moloka, dosta. Evo, šta je veći, moj prst ili ovo. To je rekao, ovo, moj prst, ne znam. Da, ljudi, to je to. Pa da ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. I zapratite me na Instagram. Link će biti u deskripciji za Insta. Tu. Tu ne, oko mene, tu. I da vidimo se u klipu. Ćao. Ćao.